Facebook grupa Mame Piroćanke do sada je organizovala brojne akcije pomoći onima kojima je pomoć potrebna. Njihov rad prepoznalo je Udruženje građana Osveženje, koje je u saradnji sa Udruženjem Dobra vila za vas iz Beograda pokrenulo zajedničku humanitarnu akciju pomoći dnevnom boravku za mentalno nedovoljno razvijena lica u voću i povrću. Mi pomažemo u doniranju hrane, pre svega voća i povrća, korisnicima dnevnog boravka MNRL i ovim ostalim članovima kojima oni dostavljaju kod kuće, koji nisu u mogućnosti da dođu. Konkretno što se tiče ove akcije, ona će se održavati svake srede, jednom nedeljno, a u planu nam je i saradnja sa patronažnom službom u okviru Doma zdravlja. Tu ćemo pre svega donirati garderobu za decu, misliti na naše najmlađe sugrađane, a pošto ih oni posećuju kod kuće, oni će im tu garderobu dostavljati. Sekretar dnevnog boravka Vesna Stanković ističe da njima ova vrsta pomoći mnogo znači, a posebno je važna porodicama korisnika koji su slabijeg materijalnog stanja. Nama je to jako bitno iz tih razloga što nekako cenimo zdrav stil života, a na ovaj način možemo svojim korisnicima koji su često na bezglutenskim dijetama da ponudimo voće kao užinu. To je nekako i naš princip od kako radimo, da se zdravo i lepo živi, znači da se neguje zdrav način života. S druge strane, veoma je bitno socijalno ugroženim porodicama, gde možemo malo veću količinu odvojiti da oni ponesu kući. Dnevni boravak za mentalno nedovoljno razvijena lica danas radi u izuzetnim uslovima gde su smeštene i međuopštinske organizacije gluvih i nagluvih i slepih i slabovidih. Na ovoj lokaciji rade od otvaranja inkluzivnog centra 14. juna 2017. godine. Na dnevnom boravku mi imamo 24 redovnih korisnika, imamo dve grupe, mlađa grupa gde radimo sa mlađom decom i starije korisnike koje su završili već školu i ovde kod nas nalaze mesto gde mogu da kvalitetno provedu deo svog dana, da odrade neku aktivnost zajedno sa nama, da se bave dekupažem, da odradimo restauraciju nameštaja, da možemo, znači, sa njima da radimo i neke radno-okupacijalne aktivnosti. Uslovi rada i stručni kadar ulili su veliku sigurnost porodicama korisnika usluga. Marija Vlatković sa dnevnim boravkom sarađuje punih 6 godina. Možemo i nešto drugo da završimo, a opet znamo da su deca dobro, da su na sigurno, da se ovde radi s njima, da se čuvaju lepo, da su srećne. Najbitnije je da nama kao roditeljima je da su naša deca srećne kad ih uzmemo. Nije samo ostavimo ih pa to znate, nego jednostavno dete kad je srećno i kad je zadovoljno, to nema veće satisfakcije za roditelja i deca se vrlo rado vraćaju, znači kad srećna su, znači što dolaze ovamo. Tako da nama to puno znači. Ja stvarno nemam reči, znači za sve ove žene koje su toliko posvećeni, sa koje sa toliko pažnje i ljubavi stvarno pristupaju svakom detetu ponaosob. Korisnici dnevnog boravka za mentalno nedovoljno razvijena lica dočekali su nas sa osmehom, a mi uživali u kratkom druženju sa njima.